Okej. Okej, kids, male promene. Dakle, promenio sam knjižaru gde se snabdevam materijalom za pisanje. Nadam se da će kvalitetnije da bude trag na tabli, da će kvalitetnije da bude brisanje. Nisam znao da postoje sunđeri koji su bolji i koji su gori. A s druge strane, sad ide jedna tema koju ja smatram za jako važnu, jako volim da je pričam i želim da je raščistimo jednom za uvek. Ne zbog energetske elektronike, odnosno ne samo zbog energetske elektronike, nego zbog bilo čega što ćete da radite, jer sistemi automatskog upravljanja se uče na, kod nas, onda se uče na mašinskom fakultetu jer se tamo uvek nešto automatski upravlja. Onda, na tehnologiji, na chemical engineering, dakle tamo se uči isto automatsko upravljanje. Dakle, praktično svuda, gde god imate nekakvu dinamiku, imate automatsko upravljanje i to vam se uvek priča na neke načine koji obuhvataju kompleksne brojeve, neki račun, ljudi pobegnu od toga i onda ne razumeju glavne stvari i ne razumeju šta rade. Jedna od glavnih stvari koju ja jako cenim je Nyquistov kriterijum, a on je napisan 1932. godine. Ovde je jedan rad koji je Harry Nyquist tada objavio, 32. na 22 strane užasne matematike. Sada ćemo to da mnogo jednostavnijom matematikom ispričamo, ali ono što je važnije od te matematike i te fizikalije koje idu uz to nekog računanja, crtanja i pisanja, jeste da vidimo šta nam je cilj, šta to radi i za šta možemo da iskoristimo. Dakle, Nyquistov kriterijum je naša tema i kažem, prilično je mračna i želeo bih jednom za uvek da vam raščistim tu temu. Dakle, zašto kod nas, ajde, bogom prosto, mislim, ima tu mnogih primedbi na nastavu koje bi se mogle dati, međutim, vidim da nije samo kod nas tako. Recimo, Brian Douglas u svojim predavanjima kaže, Nyquistov kriterijum nije baš najbolje razumeo dok je bio undergrad student, ali je kasnije kroz praksu shvatio razumeo. Hajde to da fiksiramo sada, da popravimo sada i to da ga popravimo na master studijama, ne baš na undergrad, jer ovo ne predajem ja na undergrad, na ovim osnovnim akademskim studijama poznatim kao undergrad. Dakle, uvod. Ok, prvo. Šta imamo? Imali smo užasan sistem upravljanja, koji ne znamo da li je diskretan, da li je kontinualan, jer imamo onaj duty ratio koji vam je definisan na jednom TS-u, a opet imate diferencijalne značine koje opisuju sistem koji ukazuju na kontinualan sistem. S druge strane, imamo sistem koji je izvesno nelinearan. Pogledajte samo boost konvertor, 1 sa 1 minus D je funkcija, steady state funkcija prenosa. Dakle, šta smo uradili? Mi smo taj sistem averagingom, pokupili smo ripple i sveli smo ga na kontinualan sistem. Onda smo ga linearizovali, pa smo ga sveli na linearan sistem. I sad je ostalo da tom linearnom sistemu zatvorimo, zavrnemo povratnu spregu, da bismo postigli ponašanje sistema onako kako želimo. I to nam je cilj. Okay. Tu dolazi, stupa na scenu Slobodan Ćuk, koji je ovde bio automatičar, pa je to i hteo da radi kod DC-DC konvertera. E sad, ono što se učilo i što se svuda uči su linearni sistemi automatskog upravljanja. I oni su vrlo detaljno obrađeni, tu su gomile knjiga, naučnih radova, različitih pristupa. Međutim, sve to kad saberete na kraju, imate tri pristupa, tri metoda kako projektujete sisteme linearnog upravljanja. Dakle, ne ono da pišete kanoničke forme jednačine i da nešto računate, nego da napravite sintezu. Jer nikoga od vas zapravo ni ne zanima kako je vršena analiza, nego vas interesuje da finalni proizvod radi, dakle, da prati neku referencu, neki tracking sistem poput onoga na onoj tabli tamo. Ok, i šta imamo od metode? Ja ću te metode da navedem od kraja, zato što ću poslednji navedeni metod koji je prvi nastao, da razradim dalje i obrazložit ću vam zašto druga dva metoda neću ja da vam pričam ovde. Imaju oni svoje prednosti, ali ne mogu da pokrijem sve. Dakle, prva stvar koju smo mi žestoko koristili, odmah da vam kažem, jeste state space. Dakle, mi smo dobili, razvili smo state space model, pa smo dobili funkcije prenosa, pa ćemo te funkcije prenosa da svedemo na frekvencijsku karakteristiku. Taj state space kao metod za projektovanje sistema automatskog upravljanja primenu ozbiljnu i ekspanziju doživljava 60. godina prošlog veka kada su se pojavili digitalni računari. Kada ste mogli nešto lako da programirate zato što bi račun u protivnu bio suviše velik i niko ne bi to radio. Šta vam treba za state space? Treba vam state space model. Kako izgleda state space model? Imate vektor stanja, to je ono na šta tuče izlet po vremenu, dakle, struje kalemova i napone kondenzatora, dakle, dx po dt je ax plus bu. Dakle, da bih ja znao šta je tu šta, ja moram da znam koliko je a, da bih imao model, moram da znam koliko je b.
Drugo imam je jednačin izlaza, odnosno izlazni vektor, koji je cx plus d, ups, zaokružujem d, puta u, ok, to je to. Da bih imao model, dakle x, y, to jasno, to ćete vi da znate odmah, šta su vaše promenljive stanje i šta su vaše promenljive izlaza, međutim, da biste imali model, vama su potrebne matrice a, b, c i d, ok, no big deal, a, to je redno, sve redno. Međutim, šta je problem? Problem je što automatsko upravljanje je bitno različito od, recimo, steady state projektovanja konvertora. Jer DC-DC konvertor vi projektujete da radi na frekvenciji od 100 kHz, ili kao što su imali sad na kolokvijumu 125 kHz, a zašto su imali 125 kHz? Zato što mi zgodnije tako da računa. Dakle, ne, no kidding. Dakle, imate jednu fiksiranu frekvenciju i na toj frekvenciji gledate šta se događa. Sistem automatskog upravljanja treba da radi na DC, tu je frekvencija nula. A isto tako treba da potisne smetnju na dvostranu ispravljenom mrežom naponu, to je 100 Hz. A pritom i neke nagle promene koje se događaju sa nekoliko kiloherca mora da pokrije. Prema tome imate jako velik opseg frekvencija gde morate da radite i zbog toga vam je potreban dovoljno precizan model. Vama kalem, kao što ste videli na predavanjima, na lab vežbama iz električnih merenja, na niskim frekvencijama se ne ponaša kao kalem, nego kao otpornik. Dakle, ono, ekvivalentna serijska otpornost vam pojede impedansu koju pravi L na niskim frekvencijama. Uostalom, pogledajte karakterističan slučaj, kada je frekvencija jednaka nuli. Šta vam ostane od L-a? Ništa. Dakle, to omega L je nula puta L, dakle nula. Šta je ostalo? Ostao je kratak spoj koji nije baš sasvim kratak spoj, nego ima nekakve milijone. Ok. Šta je pojenta? Ja da bi ovo koristio, da bi analizirao, da bi modelovao, da bi pisao neke jednačine, moram da znam A, B, C, D. A pritom, videli ste primer, da mi 10 milijoma neke otpornosti napravi veliku razliku, da li postoji 10 milijoma ili ne postoji 10 milijoma. To što ja modelujem je malo wishful thinking, dakle, pitanje je koliko to može da se, koliko to odgovara realnosti. Da bih video da li odgovara realnosti, ja moram da izvršim merenje. A ja vam sad postavljam pitanje, sam li vam predavao kako se meri A matrica, B matrica, C matrica i D matrica. Problem je što se te matrice ne mere lako. Parametri, jednačine možete pišite lepo, ali ti parametri, koji je relevantan, koji nije relevantan, ne možete da znate. Dakle, ovde je problem povezivanje state space modela sa fizičkom realnošću. Ok, to je najnovije što imamo, dakle, malo pre nego što sam se ja radio. Dakle, posle toga vraćamo se dublje u prošlost, u rezoluciju Informbirova u 1948. godinu i u Voltera Evansa, koji izmislio root locus metod. Root locus sam ja pričao sa Vinovim mostom, ako se sećate, možda ste ga učili u linearnoj elektronici ako ste slušali, možda ste nešto čuli i na automatici ovoj našoj, ne znam, nisam proverao, ne gledam to iz... toliko. Dobro, i sad, šta je poenta? Za root locus vama je potrebna funkcija prenosa, koja je neko t od s, racionalna funkcija, numerator of s je polinom, denominator of s je karakteristični polinom, dakle imate dva polinoma. Izvinite, kako se t od s meri? Ne funkcija prenosa na određenoj frekvenciji, ne t od nula, koliko je DC funkcija prenosa, nego t od s za bilo koje s u kompleksnoj ravni. Kako se određuju koeficijenti numerator polinoma i karakterističnog polinoma, ovog denominator polinoma? Ups, nisam to predavao? Nisam. Zašto? Zato što ne znam. Dakle, nešto ne znam, nego što pitanje ko to zna. Dakle, to mi je pitanje identifikacije procesa. Kako da izmerite nešto što možete da merite, a onda posle toga da identifikujete parametre modela. Dosta velika nauka, postoje posebni predmeti za to. Ok, to je to. Dakle, kako da ja dođem do te funkcije prenosa koja je količnih polinoma? I setite se opet onih nesrećnih 10 milijoma koji su nam kompletno rasturili model. Ona divna rezonansa koja je išla u beskonačnost srećom, do duše ne postoji, te ne moram da se mučim sa njom, jer je nekih desetak milijoma kompletno uništilo tu rezonansu, prigušilo je itd. Dakle, još jedan problem jeste povezivanje sa fizičkom realnošću. Dakle, ne znam kako da izmerim T od S, ne znam kako tu funkciju prenosa ovako izmerim. I sad dođu smo do početka. Dakle, ne do kraja, nego do početka. Ono prvo što je nastalo je ono što ste mogli da izmerite. A to je loop shaping, kako se to kaže u slengu. Odnosno, to zovu frequency domain analysis ili frequency domain sinteza. Mislim da sam nekdo napisao i na srpskom, nisam napisao. Ne znam, dok sam pisao ovo, setio sam se nekog srpskog termina, sad mi je izašao iz glave, zaboravio sam ga. U slengu, kažem, mi to zovemo uvek loop shaping, dakle, podešavanje kružnog pojačanja. Dakle, hoću kružno pojačanje da podesim amplitudsku i faznu karakteristiku tako da dobijem odziv sistema kakav hoću, da sistem at least bude stabilan. Ok.
I šta mi za to treba? Treba mi samo T od I od omega. Dakle, funkcija kružnog pojačanja na I od omega osi. I to u zoni od nule, dakle od DC komponente, menja se omega i DC komponente je uključena. To se tek najlakše meri, prikačete neki fiksan napon ulaz pa vidite šta će budem izlazu. I ispod nekog omega maksimuma. Naglasak je, to je zaslužilo crvenu boju, da ovo može da se meri. I zbog toga ima smisla na T od J omega raditi projektovanje sistema. Dakle, uzmete, napravite sistem koji je steady state ok na 100 kHz, dakle, to drži nekakav napon, sve to lepo radi, međutim, tranzijent ne znam kako ide, na neki način mi je stabilno, ali ako drvnem struju, da li će to da, kad će da prođe tranzijent, da li će da zaosciluje, kojom brzinom, to ne znam. Ovde, na T od J od omega, što je frekvencijska karakteristika koju ste učili da merite na električnim merenjima, a to sam ja naučio od potreba energetske elektronike, dakle, vidim šta mi napravi 10 miliona. I to sam vam pokazivao one slike koje su rezultat merenja na konkretnom konvertoru koji se nalazi na mom konkretnom stolu, još uvek ga nisam odneo, šta više čak i za potrebe merenja što sam dodao žice još uvek stoje tu, dakle, jedna je masa, dve su ulaz i izlaz, dakle, zato postoje tri žice ovde koje su izvučene. Dakle, tu je izmereno kružno pojačanje i tu je bila poenta da ja to mogu da vidim zapravo koliko moj model važi, koliko on vredi. I tu mogu da vidim šta tih nesrećnih 10 miliona radi. Ok. I sad, šta ja imam? Ja imam frekvencijsku karakteristiku. Nemam funkciju prenosa. Ja mogu iz funkcije prenosa da izvedem frekvencijsku karakteristiku. Ali nije mi baš tako jednostavno, ni jednoznačno da iz ovoga izvedem T od S. Može, nije neki problem, ali jeste problem. A onda mi, naravno, kad imam T od S, ja teorijski mogu da dobijem i ove matrice. Dakle, ali to je sve postupak identifikacije sistema. Ok, ovo mogu da izmerim. Sledeća stvar je, što ja želim? Ja želim da na osnovu tog T od J od omega zaključim da li kad zatvorim spregu će sistem da bude stabilan, da bude nestabilan, šta će bude sa sistemom kad zatvorim povratnu spregu. Kad ono kaže, hoću negativnu povratnu spregu, da bi recimo imao dobar tracking sistem, da bih ubio funkciju greške. Ok. Šta kaže stabilnost? Funkcija, tracking sistem. Ovaj sistem ovde, imate ulaz, tu zadajete referencu, minus vraćate iznos. Imate nekakav plant koji je takav kakav je, dakle šta je to, imate motor od automobila pa koji ćete postignuti brzinu, vi pritiskate gas, ok? Ovde vam je komanda koja je brzina, ovo je povratna sprega, ovde je funkcija greške, od pritiska pedale gasa do brzine ima funkcija prenosa T od S. Simplifikovano, linearizovano, usrednjeno, šta god hoćete, ali to mi je otprilike to. I ovde je y. Dakle, ja zadajem neku veličinu i hoću da pratim da mi y bude isto što x. To je ideja. I sad, šta imam? Imam pitanje stabilnosti i da li je to stabilno, da li je to nestabilno i kada mi je ta povratna sprega dobra, kada zaista mi se sistem dobro ponaša. To ću još da dođem malo kasnije na to. I šta se događa? Događa se ovo, da kada ovo ima, kada je ovo nestabilno, funkcija prenosa u zatvorenoj spreci. Epa, aha, samo polako, treba mi crveni flomaster, još se ne snalazim sa bojama, dobro. Ovo je open loop transfer function, dakle ovo TLS. Dakle, to je funkcija prenosa kad nema povratne sprege, kada je ovako kako je nacrtano, to jest nije povezano ovaj ćoškić. Kad povežemo ćoškić, evo ga, to je bilo naravno potpuno slučajno, pa sam ja iskoristio sada, dobijete closed loop transfer function, to je ovo ovde, closed loop transfer function, i sad mene interesuje kada je to closed loop transfer function stabilno i kada je nestabilno? Znači, ako je ovo dole nula, tu će pobuda nula da odleti u beskonačnost, dakle, to je nestabilno. Dakle, kada je 1 plus T od S jednako nula, to je beskonačno, odnosno kada je T od S jednako minus 1. Naravno, postoje se pitanje, ja vam baš lepo, T od S jednako 1, ovo T je funkcija S, za koje S da je T od S jednako 1? I to je ono što je, recimo, za Barkhausenov kriterijum. Dakle, to ne moramo opet da nađemo neku nesrećnu boju, recimo ljubičarsku iz brojnih razloga. Dakle, kada je S jednako J omega 0, to je Barkhausen koji se bavi oscilovanjem. Ako je T od J omega 0 za ovakav sistem kod Barkhausena, onda nije minus nego plus, onda imate da sistem ima pola. Dakle, šta vam kaže T od S jednako minus 1? To vam kaže, ta jednačina vam kaže koliko je S potrebno da biste imali pol, da biste imali beskonačan odziv, odnosno da nulta pobuda daje nekakav odziv. E sad, šta je problem?
To je rješavao Barkhausenov kriterijum. Međutim, Barkhausenov kriterijum je neosnovano generalizovan. Jer je logika bila, ako ti kružno pojačanje malo, ako imate granicu oscilovanja, nalazite se na rubu oscilovanja, ako spustite pojačanje, kao kod oscilatora sa Wienovim mostom, to će biti stabilno, ako povećate pojačanje, to će da bude nestabilno. Ta generalizacija je netačna. I ona je eksperimentalno primećena kod AT&T-a u doba long distance telephone calls, dakle ovako. AT&T je dugo u Americi bio monopolista za long distance calls. E sad, long distance calls su ovi telefonski pozivi, fiksni, to sve vi kao generacija ne znate, koji su bili skupa stvar, a u Americi su rastojanja velika, a i familije su na 7 sati letenja jedno od druge, i onda je to bio velik posao da se ljudi čuju, i to je bila dobra zarada, i oni su imali velike monopole. Da bi imali long distance calls, imali su pojačavače long the way, i onda ti pojačavači su znali da budu nestabilni. To je bio veliki posao AT&T-a, američke kompanije koje je American Telephone and Telegraph Company, to je od onog Bella što je izmislio telefon, počeo. I zbog toga su bili sa resursima dobri, pa je tako i Harry Nyquist radio tamo, pa je tako i Henrik Bode radio tamo. I šta je bilo? Primetili su da postoje occasional reversals. To jest, da postoje slučajevi kada povećavanje, ja ću vam neke od tih slučajeva pokazati, kada povećavanje pojačanja utera u stabilnost, a smanjenje u nestabilnost. I to je bilo zbunjujuće. Da bi se to razrešilo konačno, davne 1932. nastao je rad koji se zove Regeneration Theory by Harry Nyquist, i tu imate originalnu matematiku i originalni tekst koji je to uveo. Dakle, šta je bio problem? Neosnovane generalizacije Barkhausenovog kriterijuma, o čemu sam stalno pričao. Problem je što kompleksni brojevi ne mogu da se ređaju, odnosno, kako mi to popularno kažemo, Barkhausen-Minkhausen. Odnosno, Barkhausen može da vas slaže. Ok, to je prvi deo uvoda. Drugi deo uvoda je šta smo imali. Negativna povratna sprega i pozitivna povratna sprega. Dakle, to je razno PS. U Americi postoji jedan izraz, kaže BS, ali nećemo sada o tome. Dakle, NPS i PPS kao pojmovi su BS, ok? E sad, malo bolje, tracking sistem. Dakle, uzmemo, definišemo jedan tracking sistem i evo, tracking sistem. Dakle, x suma plus minus, ovde je error signal, to vam nisam ranije označavao, ovde je TFS, dobijete y, ok? I imamo ono što sam vam ovde napisao. Open loop transfer function, dakle, open loop transfer function je y kroz x, naravno sve od s, to je t od s. Kako se ona dobija? Tako što ovo prekinete. Kad ovo prekinete, ne vratite ništa, x prođe ovde, e vam bude jednako x. Dakle, e je jednako x u tom slučaju, ok? To će mi biti potrebno kasnije. To prođe kroz t od s, i šta imate? Imate da je y jednako t od s puta x. Ok, i y je od s, i x je od s puta s, mislim da je to milisto se. Ok, to je to. Ovo ovde je podsjetnik meni da vam nešto pričam posle. I sad kažem, dakle, definisao sam open loop transfer function, to će mi biti potrebno da vam bude u glavi, i closed loop transfer function takođe. Dakle, jedna, druga, jednostavna algebra, to smo već radili. Okay. I sad šta sam vam uradio? Ispričao sam vam nešto što je uveo Dave Middlebrook. To se zove algebra on the graph. Šta vam kaže algebra on the graph? Algebra on the graph vam je nešto nalik na ovo. Kaže ovako, ok, ja ovde imam jedan ohm, ja ovde imam 10 kilo ohm. Ta dva su mi vezane u paralelu. Algebra on the graph kaže, ma daj. Okay. Dakle, to mi je aproksimacija ovog tipa. I sad u doba dok nije bilo symbolic computing, to je bilo jako važno, da pojednostavite izraze. I Dave Middlebrook je uveo to, čak i taj pojem low entropy expressions, dakle, izrazi koji ne imaju malu neuređenost. To je tada bilo jako bitno, nažalost bitno i danas, jer vi ne možete da hendlujete. Ja mogu da dobijem divnu jednačinu koja jedva stane u ekranu, ali ja ne mogu da vidim šta ona meni kaže. Jer ima suviše tu informacije, moram da pojednostavim celu stvar. Okay. I sad, u skladu s tim, ja sam vam prikazao prošli put, u opštem slučaju, kako izgleda taj algebra on the graph, odnosno kako izgleda način da se od jedne open loop, ove funkcije kružnog pojačanja, to je ovo t od s, pošto je jedinična povratna sprega, onda vam je kružno pojačanje isto što i open loop transfer function. Dakle, kako se od open loop transfer function generišu dve važne funkcije. Jedna važna funkcija je t od s sa 1 plus t od s, to je closed loop transfer function, dakle, closed loop transfer function, i ova svetlo-plava, a ta svetlo-plava, kako će to da bude? Ta će da bude closed loop input to error transfer function.
kvalitet. Well, nema veze. U svakom slučaju, šta je poenta? Kako se to lako konstruiše? Uzmete i isplotujete vaš TOS. Ja sam uzeo jedan poseban primer, a taj poseban primer je da TOS nije E TOS, nego da je D TOS i da je taj D TOS 1/S. Zašto njega stavljam? Zato što ste to imali, ako se sećate, kod mene u analognoj elektronici, kod PLL-a. Voltage control oscilator je imao otprilike takvu funkciju prenosa. I osim tog integratora je jako zanimljiv za povratnu spregu, pa sam namerno stavio integrator, a i odličan će da bude da vam kompletno bude midbusters za negativnu povratnu spregu i pozitivnu povratnu spregu. Ok. Kako izgleda TOS 1/S? Pošto je 1 ovde, još jedna stvar. Ne pišem nigde ovde jedinice mere, jer je tu uobičajen automatičarski običaj, da se jedinice mere ne pišu. Not much I can do. Ja to ne volim, čak je bila diskusija oko toga kada je Spaso Mirić ovaj iz Ciriha, što je tamo doktorirao po drugi put. Dakle, neki rad pisao, nešto mi je pitao, pričali smo oko toga i jednostavno nije, zaista nije zgodno da se kad imate neke polinome petog reda pišu jedinice mere. Dakle, ne pišemo jedinice mere, to je jedan jedini izuzetak koji ja pravim po pitanju jedinice mere. Dakle, neka je TOS jednako 1/S. Ups, ovako izgleda vaša funkcija prenosa. I to je funkcija prenosa amplitudska, kaže T od omega. Ovo sam namerom napisao kao T od omega, to nema veze sa vremenom. Dakle, to malo slovo vam obično označava decibelsku meru neke funkcije prenosa. Dakle, T od omega je minus 20 logaritama omega. Dakle, stavite da je S jednako J od omega i to T od omega je definisano kao 20 logaritama modula T od J od omega. Okay? To je minus 20 logaritama omega, a fi od omega je minus 90 stepenja, to nigde nisam crtao, međutim, to treba da imate u vidu. Ne možete da imate pojačanje bez faze, frekvencijsku zavisnost pojačanja bez... Faza i pojačanje su, nažalost, nužno povezani. Bilo bi divno da nisu, međutim, jesu. Jer funkcija prenosa je racionalna funkcija kompleksne frekvencije, ta racionalna funkcija je analitička funkcija do singularnim tačkama, analitičke funkcije imaju vezan realni deo, imaginarni deo i koje što drugo, dosta je veliko ograničenje biti analitička funkcija. I kako se pravi, kako se generiše closed loop transfer function? Closed loop transfer function se generiše tako što uzmete minimum. Dakle, od čega minimum? Za niske frekvencije uzmete 1. Ok? Dakle, ako vam je T od J omega iznad 1, ovo 20 logaritama modula T od J omega veći od 1, uzmete 1. Dakle, šta dominira? Dominira za velike T-ove, ova jedinica ispadne, skrati se i ostane jedinica. Za male T-ove, šta ostane? Kad su T-ovi mali, ovo T se zanemari u odnosu na jedinicu i ostane samo T. Dakle, ovo crveno je približno T sa 1 plus T. Okay. Taj metod je meni bio dosta potreban. I šta to kaže? To kaže da do omega C, a omega C je crossover frequency. To vam je frekvencija na kojoj modulo kružnog pojačanja prolazi kroz 1. Dakle, modulo... Čekaj, da uzmem crni flomaster. Ovo su, nažalost, moram sve da vam ispričam, modulo T od J omega C je jednako 1. To mi je jako važno da znate. Dakle, do tog trenutka, po Middlebrookovoj aproksimaciji, vi imate dobar tracking sistem. Vama je closed loop transfer function što je x, to je y. Dakle, imate dobar tracking. Posle toga, zaboravite na tracking. Nemate dobar tracking. Vama, kako vam opada direktna funkcija prenosa, kao da nemate povratnu spregu. Dakle, da li, pazite, na ovim visokim frekvencijama, kada vam je T mnogo manje od 1, vaša funkcija prenosa je kao da niste zatvorili povratnu spregu, kao da povratne sprege nema, prema tome tracking sistema i delovanja povratne sprege nema ništa. To mi je čak i najvažniji deo koji sam hteo da vam kažem. Dakle, ako je kružno pojačanje po modulu manje od 1, smatrate da kao da kružnog pojačanja nema. To je ta aproksimacija. Druga stvar je funkcija greške, to sam vam pričao prošli put, i ta funkcija greške je 1 sa 1 plus t od s, i ona, dakle, vam je e od s sa x od s, to je novo uvedeno, prošli put vam nisam uvodio signal greške. Kako ona izgleda, tu sam prošli put uradio malo jaču aproksimaciju, rekao sam da je ovde nula, međutim nije nula. Ovde vidite kolika je greška vaših trekinga. Dakle, što vam je pojačanje veće,
donji trekking bolji. Dakle, šta je ovo? Dakle, kada vam je T od S mnogo veliko i jedinica ispadne, onda bude 1 kroz T od S, u logaritamskoj meri to ispadne minus, i onda samo fliknete ovu crnu da postane plava linija. I što vam je kružno pojačanje veće, to vam je funkcija greške manje. Dosta važna stvar. To vam je signal greške manje. To je dosta važna stvar. A posle toga, šta se događa? Događa se to da za mala kružna pojačanja ovo T postane nebitno u odnosu na 1 i ostane samo jedinica, ništa više. Prema tome, kao da nema povratne sprege. Dakle, za modulo T od J omega, koji je manji od 1, kao da nema povratne sprege. Dakle, jako je mali uticaj povratne sprege. Kao da nema povratne sprege. Čekaj, mislim, lepo napisao. Dobro, šta mene interesuje? Mene interesuje pitanje stabilnosti. Kaže usput, pitanje stabilnosti. Mene interesuje funkcija closed loop transfer function. T od S je 1 plus T od S. To je 1 s S, 1 plus 1 s S, pomnožite s S, dobijete 1 s 1 plus S. Gde je pol toga? Pol toga, gde je nula toga? Nula je u beskonačnosti. Kad je S beskonačno, imate funkciju prenosa gde je nula. Ups, to je to. Okay. I otprilike svako kružno pojačanje vam ima nulu u beskonačnosti. Ako ga iole realno modelujete, kako ide frekvencija ka beskonačnosti, to će morati da se roll-offuje, da padne na nulu. To je to. Druga stvar koja je, jeste pitanje stabilnosti gde je pol. Pol, kad je 1 plus s, to je kao ono 1 plus t. Negde smo ga imali, 1 plus t, evo ga ovde. A kod bara kauzima sam ga pominjao, evo ga 1 plus t od s. Kada je to jednako nulu, tada je s pola jednako minus 1. Gde se nalazi pol? Pol se nalazi u levoj kompleksnoj poluravni, prema tome sistem je stabilan. Kakav je open loop sistem? Open loop sistem je granično stabilan. Što će reći, ovde nemam nikakav signal, nemam povratnu spregu, ništa. Šta je na izlazu? Pa ono što je integrator zapamtio od ranije. Dakle, to vam je granično stabilan sistem. Gde vam se pol nalazi? Pa pol vam se nalazi u nuli, za open loop transfer function. Jel znate neki takav sistem? Evo ovako, odmah da vam dam sistem. Naprimer, kondenzator. Ok? Koliko je napon na kondenzatoru kada je struja kondenzatora jednaka nuli? Pa ono što je bilo ranije, neće da se menje, to je to. Dakle, ima polu nuli. Dakle, kondenzator, njegova funkcija prenosa će da ima polu nuli. Dakle, koja je funkcija prenosa? Od struje kao pobude do napona kao odziva. Ok? To je to. E sad, šta je bilo ovo ovde pre nego što obrišem tablu? Dakle, šta nam je, dakle, šta nam je povratna sprega uradila? Ona je granično stabilan sistem pretvorila u stabilan sistem. Dosta važna stvar. Dakle, povratna sprega je ovde odradila posao. I ona bi, odmah ćete reći, to je negativna povratna sprega, ona je stabilisal sistem, ona je granično stabilan sistem pretvorila u stabilan sistem. Ja, it's cute. Da li uvek? Vidjet ćemo. Zašto sam ovo crtao i zašto sam na ovoj primjer? I šta piše ovde s desne strane? Sjetite se one teorije, da li je negativna povratna sprega ili je pozitivna povratna sprega, da li to kolo ispravno radi, šta god to značilo, kako ste definisali pojam da kolo ispravno radi. Dakle, kaže, treba da bude u kolu negativna povratna sprega, odnosno fazni stav po kružnom pojačanju, po petlji, treba da bude pi. Evo, koliki vam je fazni stav odavde do ovde? Fazni stav odavde do ovde vam je minus pi pola, ok? To je u redu. A od minus pi pola do ovde nemate ništa, ovde vam je minus pi pola. A od minusa do plusa imate još jedno pi. Pa može da bude minus pi, a može da bude plus pi, pošto je argument shiftabilan za 2 pi. O tome će još biti reči, to nažalost puno reči. I sad, koliko je faza po krugu? Pa minus pi pola koje je pokvarilo stvari i još jedno minus pi što je minus 3 pi pola. Ili ako više volite, da imate manje brojeve, odnosno veći broj, ali manju apsolutnu vrednost, dodajte 2 pi na to i neće se promeniti ništa, dobit ćete fazu plus pi pola. Kad to može, kad to ne može, to ćemo da pričamo na ovom času, ne bolim na sledećem, koliko vidim, i to je to. I sad postavlja se pitanje, da li je ovo negativna povratna sprega ili je ovo pozitivna povratna sprega? To jest, šta je ovde pitanje? Da li je faza negativna ili je faza pozitivna? Evo, ovde je negativna, ovde je pozitivna, jedna i druga ista faza, dakle nema veze. Druga stvar, da li je, šta negativno ili pozitivno? Da li je kružno pojačanje negativno ili pozitivno? Aha,
koliko je kružno pojačanje, ajde uzmemo ovako, to će da bude, i ovaj minus da uračunamo ako hoćete, to će biti minus 1 ses. Ili ako hoćete, minus 1 se j omega. Ja vas pitam, da li je ovo minus 1 se j omega veći od 0, to jest pozitivno, ili je minus 1 se j omega negativno? Toliko. Prema tome, pojam pozitivne povratne sprege, pojam negativne povratne sprege. Na ovom primjeru, kada oko integratora zavrnete jediničnu povratnu spregu, postaje ovo što upravo brišem BS, odnosno negativne povratne, pozitivne povratne sprege su solid gone. Ono što mi treba, to je da znate da je faza shiftabilna za 2pi. Jer, šta je 1? 1 je jednako, opet ja pišem 1, d je jednako 1, 1 je jednako e na j od 0, tako? To nije ništa sporno. Znači to je jednako e na j od 0. Ali to je isto što i e na j 2pi, što je isto što i e na j 16pi, što je isto što i e na minus 120pi j. Ok? To je to. Dakle, faze su shiftabilne za 2pi i to će da nam napravi vrlo uskoro nekakvu vrstu problema. Pauza za brisanje table. Ok, da nastavimo. Pa da, kako da ne. Samo sekund, kids, da nađem gde mi je telefon. Evo ga telefon, jer bi umeđu vremenu naravno neko zvao. Evo ga, sekund. Hop, hop, to. Odbit ćemo ovo od časa, nemojte da brinete, nećete da dobijete manje predavanja. Dakle, kompleksna logaritamska funkcija. Kako je to veze ima uopšte s nama i zašto mi je ona važna? Polako. Korak po korak. Imate nekakav kompleksni broj centra. Šta sad ja, pretvorio sam se u nekog matematičara, nisam daleko bio, daleko od toga. Dakle, i sad taj cet može da bude neka kompleksna funkcija, može da bude neko cet od j od omega, može da bude cet od s, šta god bilo. Ali imate nekakav kompleksni broj centra, paži. E sad, njega možemo da predstavimo kao a plus j od b, gde je a jednako realni deo od c, što znate, a, evo, neka bude ovako, a b će da bude imaginarni deo od c. Dakle, to smo fiksirali. Okay. E sad, možete tako da ga predstavite, a možete taj c da predstavite i u položnoj formi, što smo pričali 100 puta, da je to jednako r e na j fi. Kojom prilikom to r će biti jednako koren iz a na kvadrat plus b na kvadrat. Zašto? Zato što je to jednako r kosinus fi plus j sinus fi, pa je onda a jednako r kosinus fi, b je jednako r sinus fi, i onda kada a na kvadrat plus b na kvadrat, dobijete da je r na kvadrat. To je jedna stvar koja je potpuno jasna. S druge strane, vi znate da je sinus fi, dakle sad ovo malo zatrpava, čekajte, ima delova koji mi nisu potrebni, pa da obrišem delove koji mi nisu potrebni. Dakle, ovo je prvi deo priče, a drugi deo priče kaže da je sinus fi jednako b kroz r, odnosno da je kosinus fi jednako a kroz r. I ja ću ovde da stanem. Zašto ću da stanem? Zato što neću da pomenem slučaj na tangens fi, imam dobre razloge za to. Zašto? Zato što šta će biti to fi? To fi, evo ga, fi, će da bude jednako, šta? To će da bude jednako atan 2 od b zapeta a. Zato što b vam je proporcionalno sinus fi, a vam je proporcionalno kosinus fi. I taj atan 2 vam daje argumente koji nisu između minus pi pola i pi pola, nego su između minus pi i pi. To je razlika. Dakle, Wikipedia. Pogledajte atan 2. Atan 2 je fortranska funkcija, definisana je tamo. I mi smo učili u srednjoj školi. I šta je ona? Ona je argument kompleksnog broja. Dakle, to je glavna grana argumenta. Odnosno, vama je argument, ali kažem glavna grana, od C jednako atan 2 od B zapeta A. Ok? Kako se to definiše? Pa, za slučaj da vam je jedno i drugo pozitivno, vi kažete da je tangens fi jednak b kroz a, pa onda vam je fi jednako atan običan od b kroz a. Ali to važi ako je a veće od nule i ako je b veće od nule.
Za ostale slučaje, pogledajte, ne mogu to da vam predajem, trajaće beskonačno. Ovaj predmet nikad se neće završiti ako krenemo i matematiku da radimo. Dakle, ta funkcija ATOM 2 je dosta važna i ona je glavna grana argumenta. Dakle, to mi je argument C. Naravno, vi ćete potpuno istu stvar da dobijete. Dakle, C će da bude isto kao i R, E na J, pa ovde Fi plus 2K Pi, gde ovo K je iz celih brojeva. Dakle, bilo koji ceo broj, umnožite pi, dobit ćete isti broj c. Ok. I zašto sam davio ovo? Zašto sam pričao celu ovu priču? To je standardni uvod koji moram da vam ispričam da bismo napravili razliku između funkcije ATAN i funkcije ATAN 2. I da bismo znali da faza nije jednoznačna. To će mi biti dosta važno kasnije. Ok? To je prvi deo priče. A zašto je nastala kompleksna logaritmska funkcija? Zato što je sada trenutak da ja uzmem i da definišem kompleksnu logaritamsku funkciju, odnosno glavnu granu njenu, neka bude ovako ln c. Šta će da bude ln c? Aha, to je ln. Ajde da pokušamo da budemo konzistentni sa realnom analizom. Ajde da ne pišem veliko, nego da napišem malo slovo. Neka bude ln od c. Šta bi to bilo? Ako važi ista priča, kao ista pravila postupanja, rules of inference, dakle, kao za realnu analizu, to će biti ln od r, e na j, fi. Neću sada da dodajem 2k pi, to će mi posle biti priča. Dakle, neka bude e na j, fi, što je jednako ln r, e, ovo mi je dosta važno. Šta je ovo r? R je pozitivan realan broj, dakle od ln od pozitivnog realnog broja. Ja sam sad došao u domen realne analize, plus ln od e na j fi, što je jednako, naravno trivialno, ln r plus j puta fi. Ups, ovo je dosta zbitno. Zašto? Zato što mi je od tog ln-a, dakle realni deo od ln, od c, mi je ln r i ja ću to da zovem rho. Ok? Šta je to? To je realni deo. Ups, nisam zatvorio zagradu. Ovde bi se Python compiler bunio. Čekajte da je zatvorimo ovde samo. Evo ga. I to je realni deo. Dakle, realni deo ln c mi odvaja ono što je vezano za amplitudu. Ok? A imaginarni deo mi je faza. Dakle, imaginarni deo od ln z je jednako fi. Dakle, vama logaritamska funkcija, kompleksna logaritamska funkcija od nekakvog kompleksnog broja napravi razdvajanje amplitude i faze. And that was my point. To je ono što je meni bilo potrebno. Dakle, kada imam a plus j od b, šta mi je ln od j, evo ovako, šta mi je ln od a plus j od b? To mi je jednako ln od r, dakle amplitude, plus j puta faza. Dakle, imaginarni deo mi je odvojen u fazu. Dakle, od tog ln-a mi je faza imaginarni deo, a logaritam amplitude mi je realni deo. To mi je dosta važno za dalje tog priče. Ok, ovo smo se vladali. Spomenuo sam zašto malo ln, zašto veliko ln. Evo ovako. Šta ćete da dobijete ako napišete ln od r, e na j, fi? To će vam biti, dakle, veliko ln, to vam je ln od r, dakle, običan realni prirodni logaritam od r, plus j, i ovde će biti argument sa velikim a od e na j, fi. Mogu i r da ostavim, ne znači mi ništa, zato što je to nekakav pozitivan broj. Šta znači ovo argument? To znači ATAN 2 od B kroz A i tako dalje. Dakle, tu je u pitanju single valued function. Međutim, vi možete da definišete ln od r, e na j, fi, koji će da bude jednak ln od r, to je uvek nesporno, plus j, pa ovde će da bude fi plus 2k pi, a ovo k može da bude u centru. Ovo vam matematičari uglavnom ne pričaju, niti sam ja strogo matematičku priču izveo. Međutim, hteo sam da vam napravim razliku između ovoga koji daje jednu vrednost i ovoga koji daje beskonačno mnogo vrednosti. Dakle, puno različitih vrednosti tog
argumenta će nam dati isti kompleksni broj. Ok? To je to. Dakle, nije funkcija ono u užem smislu da jedan ulaz preslikava na jedan izlaz, nego jedan ulaz preslikava na beskonačno mnogo mogućih izlaza, jer oni vama suštinski znači isto. To da suštinski znači isto će sada da nam napravi problem. I to ozbiljno. Ok. Sljedeća stvar je pitanje logaritamskog izvoda. Ovo su sve neki blokovi kojima uopšte nije jasno za sada u potpunosti. Mislim, sve ovo vam je poznato, sve to znate i pitate se zašto vam pričam. Međutim, sad će da se počnu da se slažu kockice polako. Logaritamski izvod. Šta je logaritamski izvod? To je d od ln. Ja sad ovde pišem ovaj opšti oblik ln-a, neću da filozofiram mnogo oko toga jer bi se verovatno upleo u probleme. Dakle, to će biti d od ln od nekog kompleksnog broja z. Čekaj, polako. Ali taj c mora da bude neka funkcija, zato nećemo to da radimo na taj način. Dakle, ćemo da uradimo malo drugačije. Dakle, uradit ćemo, definisit ćemo nekakvu funkciju. Ovako. Definišem funkciju duplo v da je jednako f od c. Dakle, ovo je kompleksan broj koji je funkcija od tog c. Šta je logaritamski izvod? To će biti d od priraštaj tog, te funkcije, df od, d logaritma, gde se saplete sada, kad gledam na vreme, obično kad vi brinete o vremenu, ispadne problem, dln od c po dc. Sad opet moram da preskočim jedan deo kompleksne analize, da izvučem logaritam po dc. E, ovako ćemo da. Ovo mislim da je dobar pristup. D ln od c po dc. I šta je to? Ln od c može da se pokaže da je analitička funkcija do na negativnom delu realne ose itd. itd. Sve to imate na Wikipediji, kompleksni logaritam na Wikipediji. I to je, mislim, relativno kratak članak koji se lako prati, pitak je. I to šta će da bude? To će da bude... Gde napisati c? F od c, zaboravio sam da to napišem. Evo, sad dobijam konačno ono što hoću. Što je jednako? Ovo je složena funkcija. Šta je to? Izvod ln-a je f od c. Dakle, pošto je analitička funkcija do na negativnom delu realne ose, onda pravila postupanja se generalizuju sa realnih funkcija. Dakle, potpuno ista stvar vam je kao i za realne funkcije, ista pravila vam važe, nalaženje izvoda itd. Onda, ovde će biti f' od c. I to je to. Dakle, ovde sam primenio ono što se zove chain rule. Ja sad to malo prevodim u glavi. Kako ćemo da kažemo chain rule? Verovatno izvod složene funkcije. To se izvinjavam, baš sam napravio nekoliko gafova ovde, zato što nisam lepo uveo sve definicije. Dakle, bolje bi bilo da sam napisao prvo nekoliko tabli. Dakle, šta je poenta? Poenta je da imam jednu ravan koja je cet. Dakle, ovo je cet poenta. I imam jednu ravan koja je duplo v. I imam funkciju koja mi jednu tačku odavde preslikava na jednu tačku odavde. I sad ja imam tu funkciju koja je f od c. I mene interesuje kakav je izvod logaritma toga po dc. I to vam je f' od c sa f od c. Zašto je ovo važno? Vidjet ćete malo kasnije. Dobro. Sledeća tema je, ako imam izvod logaritamski, šta će da mi bude ovako? Imam integral od a do b. Sad nisam lepe brojeve napisao, neka ne bude a, jer će da bude podsjećanje na ono tamo, neka bude od c1 do c2. I to će da bude integral čega? D od ln od c. To je to, ok? D, L, C, R, sve u redu. Što je, i to mi interesuje, dakle, kako ću ja to da odradim? Kako ću da nađem taj integral? U slučaju da je taj integral na parčetu koje je potpuno regularno, nema nikakvih polova, ništa se nije događalo sporno,
Onda, pošto ovde je diferencijal dln od c, to će biti ln od c2 minus ln od c1. Okay? Dakle, pod određenim uslovima, naravno da je sve potpuno regularno na tom delu. Samo što vodite računa, ta integral je, pitanje šta je, dakle, to je integral koji je konturni. Dakle, nije to baš, dakle, imate ovde c2, ovde imate c1. I postavlja se pitanje da li ova kontura ili ova kontura, da li one daju isti rezultat. E sad, ako ove konture nemaju nikakve polove unutra, dakle, u obuhvaćenoj oblasti, e, u tom slučaju će biti isti rezultat. To je ono što sam hteo da izbegnem da vam pričam, ali moram da vam ispričam. Zašto sam morao to da vam ispričam? Ako je takva regularna oblast da mogu da na ovaj način integrali, šta će to da bude? To će da bude jednako, ovde će biti rho 2 plus j fi 2 minus rho 1 minus j fi 1. Što je jednako rho 2 minus rho 1 plus j fi 2 minus fi 1. Okay. Ovo, kažem, ne važi baš uvijek. Dakle, morate da vodite računa da li ta integral uopšte postoji, da li je on definisan lepo. Ali, ako vi radite parčence po parčence, šta ćete da dobijete? Dobit ćete jedan integral koji daje za rezultat kontinuumnu funkciju po rho i kontinuumnu funkciju po fi. Zašto? Zato što ako su vam c1 i c2 bliski, ovo će da bude nešto malo, dakle nekakav mali integral. I taj mali integral, pa onda dodate sledeći, pa će onda da vam se kod nekog sledećeg, koji će biti rho 3 minus rho 2 plus j fi 3 minus fi 2, uzmete pa saberete to, dobit ćete rho 3 minus rho 1 plus j fi 3 minus fi 1 i tako dalje. I ako sa dovoljno malim koracima idete, vi ćete dobiti nekakvu funkciju koja je kontinuumna funkcija, nekakvu funkciju, koju funkciju? Funkciju tog integrala. Dakle, koja je, kako povećavate c2 u odnosu na c1, tako će taj integral da raste i po rho i po fi, odnosno i po realnom i po imaginarnom delu, ali će biti kontinualna funkcija. Dakle, imat ćete dve kontinualne funkcije kada povećavate c2 kao granicu. Dakle, šta sam hteo ovde da vam kažem, nisam prezadovoljen kako sam vam ispričao, a moram da vam ispričam skraćenu verziju bez formalne matematike. Dakle, ideja je da ja pratim šta se događa sa logaritmom kada pomeram ugao od c1 do c2. I šta se kad pomeram c od c1 do c2. Ta integral će vam biti jednak nuli ako je c1 jednako c2. Okay? A onda idemo dalje, dakle, naravno, podrazumeva se da c nije jednako nuli u tom slučaju, dakle, sve te singularne tačke sam izbacio iz priče. I šta će da se događa ako ja polako povećavam to c2? Ta integral će polako da se menja, ali će biti kontinuumna funkcija. Dakle, my point je da bez uvođenja suma, ovde bi bio neki ekvivalent Drbovih suma, da vidite da će promena tog integrala da bude kontinuumna funkcija. I bit će kontinuumna kako po fi, tako i po rho. Ok? To je to. Nije baš mnogo jasno, ali polako. Postaće sad, malo kasnije. Ok? Pauza za brisanje tabla.